Smatram da je nedostojno jednog čoveka, da je neprimereno, da je dovoljno ne znam koju reč da upotrebim, a da ne povredim one koji misle suprotno, ali u svakom slučaju neprimereno osuđivati čoveka koji, za koga ne znamo još, za taj slučaj ne znamo još ništa. Znači, niti je osuđen, niti je dobio presudu, ali je dobio presudu od svojih kolega. Dobio je presudu od Bikovića, dobio je presudu od Mire Karanović. Mislim da to pripada površnim ljudima. Oni su se čak deklarisali da neće da glume sa njim u istoj predstavi. Zamislite tu vrstu površnosti.